ceca, ja sam baka samo mojoj unuci, je li tako? Yes. Pa mislim, to je valjda logično, da. Ako, osim ako nema neki krvni srodnika. Dalje da ne. Kad čuješ to baka. Ja prelepo. Najlepše na svijetu. Obožavam je. Znači, mogu da me zovu kako hoće, a i ovaj, da to tumače kako hoće. Uopšte mi ne smeta dokod sam Mina baka. Kako tebe zove Mija? Da li baka. Imaš ti, znači nemaš onaj kompleks kao neke mlade bake na. Da traže da ih zovu po imenu? Na, zove me baka. Tako je počela, ove sad već i po padežima me zove. Bako, nešto daj, baka donela, baka rodila i tako. A kako ste reagovali kad stigla još jedna puta? Stiže? Pa ja sam presrećna, ja nisam htjela ništa da ovaj, izgubili su ovaj, bebu pre i onda je malo bilo opipljivo dok to ne bude sve kako treba da se uopšte komentariše. Tako da ovaj, iskreno presrećna sam, ma koliko smo ono svi kao nešto ja kao negde u, ajde kao da kažem da je dečak, pošto vidim da znaš ono kao svi pričaju dečak, ja sam negde u dubini duša osjećala da je opet žensko, da, zato što u moje porodici su sve devojčice i mislim da je to ovaj, i Luna nasledila tu tradiciju da nastavi. Ja sam srećna, iskreno Mija će da ima sestru, nema ništa lepše. Koji si ti savjet uputila Nini, to sam pitao i nju i Lunu, neki životni savjet? Ja ne znam, čini mi se da sve ono što sam joj govorila, što sam ih učila, da na kraju ono, kad suma sumare nije pametno u ovom. Pa ne, tamam posla to, nego, znaš kao biti dobar, otvoren, iskren, pristupačan, normalan, dobar čovjek, kao, ja sam im to govorila, ali ovaj, koliko je to sad dobro u ovom svijetu, sad to je pitanje, ali ja i dalje ne odstupam od toga da, ne znam, nekako dobri ljudi uvijek na kraju dobro završe. Tako da sam je uvijek govorila, to ako može ikako na našim greškama da uči, vidim da uči. Pokazala je to u par navrata, onako, kad je bilo tako nekih nepristojnih poziva, ponuda, da ne priča, sad pretpostavljam da znate o čemu se radi, ali ona je onako bila baš protiv toga i drži se toga i mislim da ako išta na kraju, eventualno može taj muzički gen negdje da joj proradi, što i dalje ja nisam. Ona je meni rekla da želi da bude pevačica, a Luna se uhvatila za glavu. Jeste, svi se hvatamo za glavu, svi se hvatamo za glavu. A znaš šta, ja neću nikada stati ovaj, na put njihovoj sreći, pogotovo mislim kada su tako neke stvari u pitanju s kojima svakodnevno morate da živiš od nečega na kraju što voliš. Valjda je to poenta. Ovaj, da voliš svoj posao i da rado ideš na njega. Tako da naravno ću podržim, ali da zna da nije lako. Mislim da ona to i negde zna, kroz nas, mislim, mogla je da vidi kako mi živimo, mogla je vidi kako ja živim. Ja ću naravno da je podržim što god ona odluči, ali bih voljela da zaista ozbiljno neko stane iza nje. Ja joj to ne mogu pružiti. Jesi imala priliku da je čuješ kako peva? Jesam, da. I kako to tebi zvuči kao? Pa mislim da ima jako ovaj, talenta, da ima potencijala, naravno da treba da radi na sebi. Mislim da i sami znate da je talent ono, na kraju, mislim, važan je naravno, ali ne toliko koliko upornost i ono, rad, disciplina. I sve tako je. Mislim, to ne znamo da li ima, to će vrijeme pokazati. Uopšte ne znam kako ona to zamišlja. Ja se neću ništa sad nešto truditi oko tog dela, zato što na kraju ja ne mogu to da joj osiguram da bude mirna, sretna, spokojna, jer nisam institucija u tom pogledu, jeli, tog managementa, tako da je to. Anabela, velika porodica na broju, večeras dolazi Gagi. Ste vi izvadili neke odnose koje ste imali? Pa ja zaista nemam nikakav problem, radeći na sebi, ja sam naravno i taj deo ovaj, otpustila i onako što se kaže, ako mogu da kažem, i oprostila, što očekujem i od njih prema meni, jer ne može drugačije da se živi i funkcioniše i ne treba na kraju krajeva, mi smo kako god okreneš roditelji, ovaj, deca su velika pa mi nemamo više potrebe da ovaj, sad nešto komuniciramo, tako da ste večeras što se mene tiče. Imati tu komunikaciju. Pa već smo mi imali gomilu susreta, tako da nije to, ne može to nikada da bude ni, ne znam sad, ni ne razmišljam sad u tom nekom, u detaljima, jeli sad nekom druženju, ni nema potrebe, ali je na kraju krajeva ta neka korektnost i ljudskost
u svakom slučaju prisutna. Da. I kako prisutna. Bi reagovala ti Nina kaže da će da uđu u zadrugu, na primjer? E pa to je ono što sam malo pre pokušala da kažem, bilo je poziva i ona je to onako baš... Da, pisalo se o tome, ali kada bi ona recimo rešila onako glavu... Pa ja mislim da to nema šanse, iskreno mislim da nema šanse, jer Nina je jako puno naučila. Osjetila, iako nije bio učesnik, kao da jeste, od petog razreda i imala je baš onako jako teške situacije koje su ostavile velike posljedice i traume na nju, kao peti razred, koliko je to godina? 11. Tako da, iskreno, mislim da je baš onako ogorčena generalno na takvu vrstu eksponiranja. Ja je apsolutno razumem i podržavam i žao mi je što smo joj svi to priredili, ali ja negde, kažem, radeći na sebi sam naučila da smo mi svi ovde došli po nešto, po neku školu, neku lekciju, neko iskušenje. Ako je ovo bilo naše, a očigledno je bilo, ako smo išli od toga naučili, a jesmo, vidite da smo svi na okupu, onda je to definitivno neka škola koju smo mi uspešno završili. Eto, ja mogu to sa zadovoljstvom da kažem. Bez obzira što je sada formalno punoletna, koje su to stvari za koje će zauvek morati da se savjetuje sa tobom pre nego što je to slučaj? Pa ne mora ništa, zaista ja ne mogu, nikada nisam to očekivala ni tada, mislim ni kad je bila maloletna. Prosto je to nekako bilo na tom nivou da svi što radimo želimo to. Ukoliko je želela, uvek je dobila od mene savjet i pomoć. Ukoliko nije, a nije se to nešto puno puta desilo, osim ako je želela baš jako da me zaštiti iz nekog razloga. Nina je baš onako neko koje, moram da priznam, puno naučila na našim mukama i onda je uspešno negde znala unapred da kažem preduhitri neki problem i da ga zaustavi na vreme, što je super, ako išta, mislim. Tako da mislim da nema ona nikakav problem s tim da komunicira i da uvek traži ukoliko ona smatra da joj ja mogu pomoći. Upoznala si i njenog dečka. Da, pa dve godine su. Dve godine. Recimo sad, kada bi se to desilo, recimo da Nina ostane u drugom stanju, jel bi prihvatila to s obzirom da je 18 godina? Zašto da ne? Mislim... I ti si bila mlada mama. Ja sam s 21 godinu postala mama, što ni malo nije puno godina. A s druge strane, uvek... Dobri, vremena se menjaju. Menjaju se vremena. Ako je ona spremna, ako je ona zrela, ako je... Naravno je punoletna da odgovara za sve svoje postupke, ali ja tu stvarno mogu samo kao majka da bude 1000% uz nju. A kako ti se dopada njen dečko? Ja ga mnogo volim. Mnogo ga volim i mnogo sam srećna što je imala, da kažem, sreću da upozna tako pre svega kvalitetnu osobu. Da, Marko, čuli smo se Marko zove. Da, da. Dva Marka u porodici. Nemam sinove, ali eto, očigledno ću imati i trećeg, očekujem, tako da možda im bude Marko. Tvoj odnos sa Andrejem, vidimo non stop se zajedno, sve okej. Mi smo poredi. Jeste, dobro. Uvijek smo u nedoumici, da li si ja ti, ja zbukva, kako je sada to na kraju? Znaš šta, ja sam Kako da te potpišemo? Po rođenju sam bukva, naravno kad sam se razvela, promijenila sam prezime, vratila se, onda kad se ponovo udala za Andreja, postala Atija, kad sam se razvela, Blankica je rekla, mama, ti jedina, tebi jedino izvoljam, mala je bila duše, tebi jedino izvoljam budeš Atija, Snina ne može, nervirala je tad nešto, Luna može ako hoće, ti, molim te, ti si Atija. I onda ja zbog nje nikada nisam želela da menjam, što ju nema potrebe, mi smo zajedno vanbračno, ali kao da smo u braku, samo nedostaje taj papir koji nama apsolutno, mislim, mi bolje funkcionišemo bez nego sa papirom, tako da meni stvarno to čista formalnost i mislim da dvoje ljudi ako ne funkcionišu bez papira, papir tek neće mi ništa da popravi. Papira uništi sve. Pa ja neću to da kažem, ja i dalje sam ona žena koja veruje u instituciju, ali... Ima tu ono kao. To je to. Hvala vama.